Vivo zubi pile. Ali mi smo poučeni i ocima O, evo ga i drugi. i nakon prakse i osnovu možda mi kupimo onako neki tepih onako debeli. Da ste kupili? Prilično da. Da, Deci špile. morali smo na kraju, bilo je... Bilo užasno što je radio. Joj. Jokile, gledaš kuda ideš. Da. Pa ja sam isto rekao, ono, kupimo tepiš neki veliki. Pa gde ti je ostao sad kolač? On nije imao veliki Nije, kolač. drži ga u A, drž ga, dobro. Jo, pazi, ja kao da ne mogu da radim nervac, ali ja sad to volim sad da pazim. Zamisli kako je nama, čoveče, non stop. Pa da, ja imam malo, znaš, ja malo. Kad imate danu čoveče. Deco. Znači, od kad si na godišnjem? Neki neki dan. Aha. Blago vama koji radite, imate godišnji odmor, ja. A ti? Šalim se. Sada dan odmor. Ona je joko. Ne, ja stalno, ljudi me opominju, stalno sam u nekim kombinacijama i kako da stvarno. Strašno, danju, noću. Ljudi koji imaju vikend. 3 popodne, 3 Ja po se sjećam ponoći. kad sam radio, Jeste čovječe, ali znaš kad ti sam ako radio, ja hoćeš... sam s vlašću, odeš omor, znaš da ja si... Ma, toga nema ništa čovječe. I to je bez veze. Ono, znaš, ono, ceo dan 8 sati, 10 sati ti, ono, si... tuđi. Halo, Pa šta si to? halo, Zak, halo. Halo. Evo, sad ćemo da se družimo s Meine Tochter ist weg. Moja mala... nema je. Samo da se sakrijem. Dođi. Kakva je to knjiga? Jo. A? Ajde mene malo snimi sa njima, znaš. Ne moraš ništa, samo da vidiš. Znaš da sam ja malo pre rekao, daj mi jednom da slikaj, znaš da nema uopšte, ja sve njega slikam sa njom. A on nikako, ti kaže namesti se. Isto tako, Julija. isto tako. I sad dok su I došli... pošto ja stalno snimam, onda na kraju sebe, znaš, okrenem samo, evo. Ja sam tu, znaš, da sam da koja je majka bila. Julija, Uvek sama. ajde molim te malo upali svetlo još dopunski ako može, da budeš... Mi koristimo ovo. Ovo glavno, ako je. Da budeš malo blistavija. Ovo je za tebe. Za Tonija. Ne, za tebe. Za... Čekaj, sve na to, možda će moći, ne? Teško, Ovo je za Tonija. što ćemo slovići da pijemo kao? Dobro, Toni, gledaj kod da nemaš... Ajlo, i oca su oduševljeni, ustremili su se na Ja igračke, ću Zinata pokušati. sve su igračke ispraznili, na užas njihove domaćice koja je pobegla sa mesta Zločin. zločina, poprišta ove bitke. Zorana, dozvoljaš da ti ja slikam... Ma da, nije problem. Evo, Tić. može malo, da, hvala Kako ti. stoji dobro. Gdje smo cipali? Gdje smo cipali? Pa još uvijek mu ne obraćamo cipele. Zorica, Molim. si čula? Sa ti više cipelama mi na glavu stoje cipele. Mada treba, čim stane na noge, Aj, treba jo. cipele. Aj jo. Ona već mesec dana i hoda i sve, mislim kad je držimo normalno. I onda kao morate, i tek smo danas, međutim dete nam je histerično plače kad je stavimo. Mi smo sada pokušavali da je obujemo. Tamo je plakala, malo nešto kenkala u prodavnici. A rekao pa I decu dobro. mogu ja da snimim, malo snimi nas. Ovaj, Malo snimi me. Dobro, Malo i meni to. Malo nas. slika nas je, Julija. Znaš onu reklamu za Ktitor, ja nisam debil, spusti pa ne mogu. Pa kad Čkalja kaže, kako već nam kaže, to sam ja, kako beše ono? Tako ja i ljudi. Da, pa našli smo loptu, bile. I svi vole to. Da, joj, lokne naše. Ima stolicu isto. Morali smo. Pa smo morali. Ajde. Kukavica. Smeši ti. Ajde, sad će mama da se spusti. Šta je ovo? Evo, polako vraća svoje igračkice. To nije bilo interesantno. Uliva, Laura. Deci se sakrio.
Uljebaj. Vidi se, Laura, vidi se. Ja sam otvorila prozor ovdje, ali je okej tako. Šta si srčao? To je to, Nemo. To je sve. To je zabranjeno zlo. Ovo kad sam uspjela prvo se tu poklad. Pazi. Prvo sam tu poklad i to vam reći. Smemo loptu. Laura. Ne, smemo loptu, da si se dohvatio. Jeste već jeli? Laura. Kako stavili? Sad ću jednu loptu. Koji je dan datum? Čekao sam. 24. decembar. 23. Kao da je četvrće. Evo. Znaš. U posjeti kod Laure. Bravo, uzmi loptu to ne. Ej, super ti je ona prezentacija, baš sam malo pogledala. Nisam baš mogla da se udubim, ali neko je ispravio. Evo Juki. Hvala, Bušo, baš si sladak. Sad ću ti dam sreću sam. Evo sad ću ti dam. Evo vidiš. Ajde. Evo, spustila sam. A si to hteo? Nisi hteo med. Šta si hteo? Medu si hteo, sigurno. Med. Laura, ali stavi ti. Da. Laura. Ja, da je nju tu.